Šta sam ja ono beše rekao? Hoće neko da me podsjeti? Sad kad sam stigao do uljne pumpe, nema dalje. Ovo je ostalo od motora. Ali to nije sve. Malo pre mi je bio voja. Stigla nam je ona porudžbina delova iz Nemačke, pa me onako usput pitao, pošto bi on želeo to na njegovom motoru da uradimo, da li ću menjati onaj dvoredni lanac koji ide ovde. I ubedi me čovek u 2 reči. Da bi njega zamenio, bar je meni lakše da izvadim mašinu iz rama, tako da ova priča će još da traje. Moram da mu skinem platine, kondenzator, ove kablove odavde sve, pa ću onda da izvadim mašinu iz rama. Jer kao što sam rekao, mnogo će mi biti lakše da skinem ovu prednju deklu i sve to da odradim kad je to sve napolje. Razdvojio sam sve kablove i ove žice koje su ovde bile i sada ću da čupam mašinu. Sada dolazi deo gde vadim agregat iz rama. Ne treba nam neka preterana pamet, samo snaga. Agregat je izvađen iz rama. Nije ovo za moje godine. Baš me izmorio. Ali dobro. Sve za ljubav. Spreman je za skidanje ove prednje dekle. Evo je ovo. Šta mi napravi. Mogu vam reći da sam se i preznojio malo. Nije baš ovo lagano. Kada ga budem sklapao i vraćao u ram, pozvaću Voju da mi pomogne, pa će to ići malo lakše kada budemo to zajedno radili. Isti princip kao i do sada. Prvo popuštam sve ove šrafove, pa ću onda baterijskom šrafilicom ili odvijačom, kako god, da ih odvrne malo brže. Sad ćemo malo opet čuk sa gumenim čekićem i ono mora da siđe dole. Ništa bez ovog alata. Dekla je sišla dole. Vojo, hvala ti. Sve ovo treba da se opere. Nisam baš planirao ovoliko da radim oko ovog motora, ali dobro. Sve što se uradi, sve je plus. Ovo je stari dvoredni lanac koji na sebi nema šnalu. Novi koji se naruči, on ima šnalu na sebi, tako da ga je mnogo lakše zameniti. Tako da
ćemo uzeti te lance i to odraditi. Kako je sve crno ovde, kao i onaj karter. To nam govori koliko je ovaj motor često servisiran, a nije ni džabe da su stavljeni novi klipovi. On je toliko duvao mučenik unutra da je ovde ovo mi više liči na garaž. Evo na ovom jednom mestu vidim ovde da se sjaji kako je lanac udarao. Tako da eto, još jednom da se zahvalim Voji što me ubedio u 2 reči da zamenim ovaj lanac napred. Skinuo sam ovaj klizač i ovu oprugu. Evo ga lanac. Lanac je u katastrofa stanju. Vidjet ću šta je i sa lančanicima. Da bi zamenio lančanike, morat ću da izvadim iz bloka i radilicu i bregastu osovinu. A pre toga moram da skinem klipnjače. Sada ću da mu skinem anvaser. On je sledeći. Pa ćemo onda vidjeti šta ćemo dalje. Evo ga. Skinut. Nikad nisam lanac skidao na ovaj način, sa brusilicom. Znam da je uvek bilo muka stavljati ovaj dvoredni lančanik, ali pošto su sada ga napravili takvog da ima šnalu s kojom se spaja, to i nije neki problem. A ovo mi je baš lagan način da ga skinem. Nisam ga namerno prosekao do kraja da mi ne bi poletela brusilica, odnosno kamen brusilice i oštetio ovde nešto na bloku. Sad će on tu lako i da pukne. Evo ga. Nikad lakše nisam skinuo lanac. Da bi skinuo bregastu osovinu sa lančanikom, moram da odbrnem prvo ova 2 vijka.
To je to. Samo ću ove štepslove sad malo da izvučem napolje, da bi ne bi smetali. Evo ga. Pregasta je izvađena. Hvala Bogu da nešto što sam izvadio bude u redu. Sad ću da odvrnem i ove dve matice. Pa moram da potražim posle alat s kojim ću sve to da svučem. Jer ova dekla ovde nosi ležaj radilice. Da bi skinuo radilicu moram prvo da skinem ovaj ovde ležaj. Sad mi je lakše, pa ću onda da svučem ovu deklu. Nisam pronašao alat za skidanje ove ovde dekle, pa sam danas nešto napravio na poslu. Kupio sam brezon M8 metarski, isekao parčiće, našao neki slomljeni strugarski nož, izbušio otvore na njemu i evo ga, Radavciger spreman. Malo jedno, pa malo drugu stranu. Evo, krenuo je. Evo ga. To je svučeno sa primitivnim Radavcigerom. I sad mogu da izvučem i radilicu. Evo je, radilica je napolju. Pripremio sam bregastu osovinu, postavio sam je ovde pod presu da izbijem ovaj lančanik sa nje. Evo ga. I tu sam napravio jedan mali alatić koji preskače ovaj ovde deo gde dolazi centrifugalni regulator i udaru ovaj deo ovde. Sada kad sam skinuo ovaj lančanik i bregastu osovinu, sad vidim da je zaista i ovaj lančanik odslužio svoje. Pripremio sam i radilicu, postavio sam je ovde na presu da bi svukao ovaj dupli lančanik. Hidraulika je čudo. Sada kada sam sve ovo rasturio i skinuo lančanike i klipnjače, sve ću ovo oprati, pregledati i vidjeti šta još moram da naručim od delova. Sigurno ću morati još nešto. Toliko za danas. Vidimo se u nekoj od narednih epizoda. Nadam se da neće biti više ovoliko iznenađenja kao što je bilo do sada. Nada umire poslednja.